Poštovani gledaoci, dobroveče. Dobrodošli u još jednu emisiju Horski momenti. Za večera smo vam pripremili dva hora, oba iz Zrenjanina. Prvi hor koji ćemo večeras predstaviti jeste omladinski mešoviti hor muzičke škole Josif Marinković, a drugi je mešoviti hor Panonika. Sa nama večeras u studiju je dirigent ovih horova, profesor Zorica Kozlovački. Gospođo Kozlovački, dobroveče i dobrodošli u emisiju Horski momenti. Dobroveče i vama i puno vam hvala na pozivu. Ja bih počela ovaj razgovor sa starijim horom, a to je ovaj omladinski mešoviti hor muzičke škole Josif Marinković, koji je osnovan 1961. godine. Jeste. Je tako, u okviru muzičke škole, zapravo kao predmet, je li tako, za početak? Jeste. 1961. godine je osnovana srednja muzička škola u Zrenjaninu, dotle je postojala samo niža. I sa osnivanjem srednje škole pojavio se i hor srednjoškolaca i on je tad počeo da postoji. I sve ove godine kao predmet, međutim, eto, u zadnjih 12 godina mi pokušavamo da izađemo iz škole, pa i iz grada, i zemlje, i takmičimo se dosta, trudimo se da koncertiramo, gde god imamo prilike i da se pojavljujemo u javnosti što više, što u kulturnom životu grada, što u koncertiranju ovoj naše škole. Tako da, zaista vodimo jedan aktivan horski život, tako da kažem. Imate i s kime, to su sve profesionalci, tako reći, učenici, pa, jeste, tako, srednje škole. To su srednjoškolci, učenici od 14 do 19 godina i zaista su jako interesantni, ja njih obožavam. Presrećna sam što mogu sa njima da radim, oni su jako inspirativni za mene, ali i nose određene probleme. Mi imamo dosta veliku srednju školu, imamo oko 140 učenika u srednjoj školi. Koliko njih ide u hor? Nemaju svi hor, recimo gudači i duvači nisu na horu, oni imaju orkestar, ali uglavnom svi ostali jesu. Tako da ja imam u stvari jedan ogroman hor od 80-oro pevača. Međutim, nisu u prilici svi da nastupaju, naročito dečaci. U to vreme se pojavljuje problem kod njih mutacije i tu sam vrlo obazriva i jako pazim. Samo oni kod kojih je proces završen ili je pri kraju pevaju u horu, ostali tako dolaze povremeno i trudimo se da ih što pre uključimo jer uvek nam dečaka fali. A devojčice su vrlo sposobne u tom uzrastu i mnogo više su aktivne i mnogo više imaju želje da učestvuju, tako da njih uvek imamo više od muškog hora i onda se ja trudim da napravim neki balans između njih i svaka godina nam je drugačije. Nekako, svake godine sam i tužna i sretna, jer neki sa kojima sam se družila 4 godine, maturanti, odlaze. Koji su mi ujedno i najbolji pevači tada, oni odlaze. Dolaze prvaci, tako ja svake godine u stvari imam drugačiji hor. I to mi je onako interesantno jer svake godine moram program da prilagođavam sad momentalnim kapacitetima i resursima kojima raspolažem, da biram adekvatnu literaturu, ne po onome što bih ja volela, već po onome što oni mogu da iznesu. Tako da vrlo je dinamično. Probamo u našoj školskoj sali, koja ima otprilike 60 mesta. A kažite mi, kada vodite hor na neka takmičenja, van zemlje recimo, koliko članova povedete? Obično idemo s razmernom kapacitetu autobusa. Tako da, jako je to interesantno. Ja uvek pitam, a koliko autobus ima mesta? Onda oni kažu toliko, onda nas toliko ide. Uglavnom je to između 45 i 50 učesnika. E sad, desi se da u zavisnosti od takmičenja i propozicija podelimo hor na manje delove, na ženski hor, na etno grupu, na pop hor, pa ako ide etno grupa, onda ide neki manji orkestar. Tako da, uglavnom su svi članovi isti. Uglavnom su sve to učenici koji su i u mešovitom horu. Nekad se desi da poneko bude samo od instrumentalaca, a da nije i u horu. Tako da, uglavnom, u tih 45 do 50 mi svi stanemo
u zavisnosti od toga šta, kako želimo da se predstavimo tamo gde idemo. Da, evo sad ste pomenuli, pa bih želela našim gledaocima da razjasnim ovo. Dakle, muzička škola u Zrenjaninu ima, dakle, omladinski mešoviti hor, je li tako? Ima pop hor, jeste? Ima omladinski ženski hor i etno grupu. Sve to zajedno, je li tako, u jednoj školi je, aktivni su ovi horovi? Pa, aktivni su po prilici. Uglavnom, recimo kad planiram sledeću sezonu, izaberem takmičenje koje bi nam odgovaralo u tom trenutku, po propozicijama takmičenja i po kategorijama koje se pojavljuju na određenom takmičenju, pošto nije svugde isto, ja izaberem u kojim kategorijama ćemo se mi takmičiti. I tako pripremamo cele godine program, odnosno 1. septembra kad se sretnemo, ja uglavnom već imam plan šta ću te godine da radim i već imam spreman i program i odmah krećemo sa radom i u zavisnosti od toga formiramo te naše grupe. Oni jako vole da pevaju u svim ansamblima. I svake godine kad ja kažem ove godine ćemo biti mešaviti hor i pop hor, oni kažu, jao, a što nećemo biti etno grupa? I tako, uvek. Da, da. Ali vrlo mi je interesantno i svaka grupa je specifična na svoj način i nosi određene probleme, ali mi se trudimo da, eto, nastupamo što više i tako pa i repertoari su različiti, potpuno su različiti repertoari i tako se desi da onda sa istog takmičenja donesemo po 3 medalje, po 3 diplome, po 2 pehar diplomu i tako dopada nam se to, mada je vrlo naporno. Jer kad odemo na takmičenje po njihovoj satnici, ne peva se to isti dan, pa onda ili se peva isti dan, pa pevamo ujutru, u podne, uveče, oni budu i vrlo umorni i tako od uzbuđenja. I stalno se upevavamo, postrojavamo, izlazimo, ulazimo. Tako da, interesantno je sve to i uvek se nešto lepo dešava oko toga. I sve te horove vodite vi? Do sad da. Sad, poslednje godine, kad smo išli u Italiju na takmičenje, 56. internacionalno takmičenje Šegici, pop hor je vodila moja koleginica i drugarica, jako dobra, koja je inače i stalni korepetitor hora, Aniko Gardinovački, ona je vodila pop hor prošle godine, tako da, a ja sam vodila mešoviti u 2 kategorije. Tako smo se podelile i mislim da je jako dobro bilo. Donele smo 3 medalje i to ćemo posle da pokažemo. Da, imamo divne nastupe. Jeste, ja bih se sad malo okrenula vašem repertoaru koji je zaista bogat. Jednom rečju, da tako kažem. Imamo tu i Mozartov Ave Verum Corpus i Njez Fjatmo Kranjčev i Kedrov Oče naš i mnogo toga. Dakle, koliko mogu da primetim, dakle, izvodite i domaće i strane kompozitore i duhovnu muziku i svetovnu i popularnu i evergreen i šta još? I narodnu. I narodnu. Da, to je opet posledica tih naših podela. Recimo, mešoviti hor u zavisnosti od propozicije peva obično jednu duhovnu kompoziciju, jednu kompoziciju iz zemlje iz koje dolazimo, onda može biti jedna kompozicija sa klavirskom pratnjom, dok su sve ostale a cappella, i eventualno jedna kompozicija po slobodnom izboru. To je najčešće neki njihov zahtev od strane organizatora takmičenja i onda se mi tu prilagođavamo i ja biram repertoar. Tako da, zaista nam je onako veliki, širok repertoar za ove 12 godina, kada se pogleda šta smo sve otpevali, nekad se i ja sama začudim, verujte mi. Da. Međutim, ja sam lično sklona savremenoj muzici i jako volim da istražujem, puno slušam i na takmičenjima gde idemo i preko interneta, naravno. Volim najnovije kompozicije, volim nešto što nikad nije izvođeno. Da. Volim pokret na sceni, volim onomatopeje, volim govor kombinovan sa pevanjem, neke posebne efekte.
možda da je to negde slično u mom temperamentu, pa se ja to pronalazim. U tom smislu jeste imali neke takve kompozicije? Da, uvek, da. Recimo, bili smo 2013. na takmičenju u Bad Ischl-u i tamo sam se upoznala sa žirijom, pošto oni uvek, kako da kažem, prigode jednu večeru gde se dirigenti svih horova druže sa članovima žirije, gde mogu da dobiju neke pozitivne kritike, a i ovako da razmene neka iskustva, note i tako. I na jednoj od tih večeri sam bila prisutna i upoznala se sa kompozitorom iz Hrvatske, Brankom Štarkom, koji je tad bio u žiriju. I pošto smo, naravno, nije bilo jezičke barijere među nama, mi smo jako lepo pričali i on je meni posle, naknadno poslao svoj zaista velik opus kompozicija koje su se meni jako dopale. I mi smo prvi hor koji je ovde izveo Plaudite manibus njegov, Tapšite rukama, gde se uz pevanje i tapše i udara nogom u pod i tako, jako jedna interesantna kompozicija. I puno njegovih kompozicija, među kojima jedna i pafonija, u kojoj se peva samo jedan ton. Kamerton A na početku i na kraju, a između su sve neke igre glasovnih mogućnosti, slova, uzvika, fraza, govora, nešto jako interesantno. Mi smo tu kombinovali... Postojali neke odrednice ili otprilike? Ima odrednice, da. Partitura je kao slika otprilike. I mi smo naravno tu ubacili nešto svoje, neke ideje. I oni su se prvo opirali, mislim, na hor. Znači, kompozitor daje slobodu da dirigent... Da, on otprilike napiše šta bi on tu želeo i onda prepusti dirigentu da on ipak... Oblikuje. Da, što je isto jako, jer nekako imate osjećaj da učestvujete u tom kreativnom procesu stvaranja završne kompozicije. I svaki put je različito. Svaki put je različito. I onda se horu posle nekog vremena dopalo. Onda su čak i oni smišljali šta bi još mogli. Pa su pa na kraju je postala jedna improvizacija na sceni koja je tako bila svima jako interesantna. Da. Samo je početak i kraj, ta spojnica u stvari. Tako da sam dobila u Bijeljini pre 2 godine jednu specijalnu diplomu za negovanje savremene horske muzike i to mi je posebno draga nagrada. Zaista sam ponosna na nju i zahvalna što sam je dobila. Vi ste putovali na razna takmičenja, nastupate često sa ovim horom. Koje ste sve zemlje obišli? Pa ja mislim da smo dosta evropskih zemalja obišli od Rumunije, Makedonije, Austrije, Slovačke, Slovenije, Italije. Zaista, verovatno sam nešto zaboravila. Za ovih 12 godina svake godine smo išli u Belgiju, tako je, koju obožavam. I neizmerno mi je žao što je tako daleko i što je skup put. Pa ne mogu svake godine da idem u Belgiju, znači mislim da bi išla. Toliko volim to takmičenje. Pokazala našim gledaocima neke od nagrada koje ste vi osvojili sa ovim horom, dakle. Jeste, jeste. Iz muzičke škole. Ovo je iz Austrije. To je nagrada iz Austrije za takmičenje horsko koje se održava u Bad Ischl-u. I to je u stvari nagrada za pobednike kategorije. U etno kategoriji naša etno grupa je osvojila prvo mesto i pobedila kao celokupnu kategoriju i to je neko odličje koje je simbol tog pobednika kategorije. Ovo je iz Rumunije. Ovo je iz Rumunije. Mesto se zove Baia Mare. Jedno vrlo interesantno takmičenje. Oni su bili divni domaćini. Puno nagrada se delilo, raznih. I između ostalog mi smo dobili prvu zlatnu diplomu i ovaj, da kažem, pehar, to je bila specijalna nagrada sponzora koji je naš hor, koji je bio jedini omladinski hor na tom takmičenju, osvojio. Mislim da smo im se zato i dopali. Da. Inače nam se to često dešava. Da budemo jedini omladinski hor među odraslim mešovitim i to nam je nekad problem. Ove divne medalje su sa posljednjeg takmičenja iz Italije. Osvojili smo 3 srebra, treća nije tu, ona je kod koleginice Aniko koja je vodila pop hor ove godine. Tako da bili smo presrećni. To je Grand Prix takmičenje, jedno od 5 Grand Prix takmičenja u Evropi. Tako da izuzetni horovi su bili zaista visok kriterijum i mi smo presrećni što smo se uopšte našli u društvu takvih horova i talenata zaista.
Ja bih se sada osvrnula na hor Panonika. To je hor koji je mnogo mlađi od ovog o kome smo prethodno razgovarali. Osnovan je 1. aprila 2015. godine i to u okviru udruženja Major Music. Jeste. Jel tako? I ovaj hor, iako je tako mlad, okuplja dosta članova, ima oko 40 članova iz raznih profila, jel tako? Da, to je jedan potpuno amaterski hor i nastao je jako spontano. Pošto sam već 12 godina u priči sa omladinskim horom i puno mojih učenika je otišlo iz omladinskog hora i stalno kad se sretnem, oni su mi govorili, jao, tako mi nedostaje pevanje i hor, tako bi voleo da pevam i dalje, ali nisu mogli u omladinskom horu. I onda stalno smo tu neku priču imali da napravimo jedan hor koji će kasnije moći da se pridruže svi oni koji žele. A tu je neka bogata horska tradicija u gradu i puno pevača horskih. I tako u jednom trenutku sve su se kockice složile i par nas, mojih prijatelja, uglavnom koleginice iz škole, kao sad ćemo i to je to i smislimo i kako će hor da se zove i napravimo audiciju i zaista počne to onako vrlo stidljivo. Međutim, posle nekog vremena se okupi negde isto tako oko 45-50 pevača, toliko i sad Panonika broji, zaista potpuno amatera. Raznih profila, raznih profesija. Oni su meni neverovatna pojava. I od kad su osnovani, nikad nisam bila sa horom od početka. I omladinski hor sam nasledila. Da, da. I gde god sam dolazila, već je postao hor, pa ja kao pevač mladi sam dolazila. Međutim, ovo je jedno senzacionalno iskustvo osnivati hor od početka. I to mi je jako interesantno i prosto proučavam kao neku pojavu sve što se dešava u vezi toga, kako se oni ponašaju, kako su postali bukvalno nerazdvojni, kao porodica. Ljudi koji su bili potpuno nepoznati jedni drugima, kroz pevanje posebnu neku emociju su dobili, nešto ih je spojilo i Panonika sad funkcioniše neverovatno. Ja obožavam njihove probe. I svaki put im onako malo podignem lestvicu sa svakom sledećom kompozicijom. A oni mi uvek pitaju, pa Zoko, ali ti misliš da ćemo mi to moći? I kažem, naravno da ćemo moći. Naravno. I tako jako se lepo družimo. I oni zaista ulažu maksimalan napor da dođu na probe. Tvrde da im je to mesto gde su opušteni, gde napune baterije, gde im prija, gde odakle odlaze opušteni posle celog dana. Meni je to sasvim dovoljno i neizmerna nagrada od njih. Jeste, ostvarili su i zapažene nastupe u ovom periodu. Na etno festivalu Banatska priča učestvovali ste 15., 16. i 17. godine, je li tako? Zatim memorialnom horskom festivalu Slobodan Bursać, isto. Poslednje 3 godine. Na Valjevskom horskom festivalu u Valjevu, tu ste osvojili prvu nagradu, pobednik kategorije Mešoviti horovi. Jeste. Na internacionalnom horskom šampionatu u Tuzli ste osvojili 3. nagradu. U Bijeljini na muzičkim majskim svečanostima zlatnu medalju i tako dalje. Jeste. Iako su amateri, ipak uspevaju da dođu do tog nekog određenog nivoa koji zadovoljava. Pa to je ono što smo već razgovarale. Ne postoji loš hor, samo neprimeren repertoar. Svaki hor može da ima kompoziciju koju je u stanju dobro da izvede, samo je treba pronaći i dobro izvagati resurse. Kažite mi nešto o imenu hora. Šta znači ovo? Za ime hora je zaslužna moja dobra prijateljica, koleginica i članica hora Bojana Grujin, koja je bila kuma horu. Kad smo smišljali ime, hteli smo da nosi naravno neko obeležje Banatske ravnice i podneblje odakle smo mi. I došli smo na ideju da se zove Panonika, da simbolizuje to Panonsko more koje je nestalo i koje je sad zeleno. A zeleno je od naše deteline koja raste. I našli smo interesantan podatak da domaća detelina u stvari na latinskom se zove Trifolia Panonica.
I onda smo rekli da, to je to i ovaj, hor će se zvati Panonika i imamo naš logo gde se nalazi jedan papirnati brodić koji plovi po zelenom moru i mi tako volimo da zamišljamo da smo mi na jednom putovanju kroz muziku, kroz vreme i da nam to putovanje donosi svašta lepog, čak ih ja nekad i zovem moji mornari. I tako, zaista je jedna lepa priča, ceo taj hor prati od osnivanja. Ja sam sigurna da će tako i ostati. Ja bih pokazala ove diplome koje ste osvojili na ovim takmičenjima sa ovim mladim horom. Prva diploma iz Valjeva, tam je najdraža. Tad su oni prvi put stali na scenu i takmičili se. I neverovatne su priče njihove koje je njihov doživljaj bio posle, kako su oni sve to doživjeli. Međutim, zaista su se držali kao bilo koji profesionalni hor. Bila sam ponosna na njih i prvo mesto i pobednici kategorije. I to je bila ogromna motivacija da nastavimo dalje. Ovo su majske posljednje takmičenje gdje smo bili ove godine na majskim horskim svečanostima. Jako volim da idem u Bjeljinu, divno je njihovo takmičenje i rado idem i sa jednom i sa drugim horom i ovo je prvi put da je Panonika išla i ovaj, osvojili smo zlato i prezadovoljni, puni utisaka, vratili se i zaista jedna divna motivacija za sve njih i za mene naravno. Vi ste, Zorice, profesor u muzičkoj školi, je li tako? I završili ste smer opšta muzička pedagogija na Novosadskoj akademiji umetnosti i zatim ste 2011. Masterirali iz oblasti horskog dirigovanja, je li tako? Tako je. Kod mentor mi je bila moja draga profesorica Tatjana Ostojić, koju sam neizmjerno zahvalna na svom trudu i njenom znanju koje mi je poklonila. Inače ste iz Zrenjanina, je li tako? Inače sam iz Zrenjanina. Da, evo ja bih ovako sad pred kraj emisije da se malo osvrnemo na tu horsku sliku u Zrenjaninu koja je po meni vrlo interesantna i treba je istaći. Ja znam samo jedan podatak, a to je da Zrenjanin ima 26 aktivnih horova sada. Jeste. Ja jako volim da pričam o tome i jako sam ponosna na Zrenjanin. Mi koji se bavimo horskim pevanjem volimo Zrenjanin da zovemo grad horova. I zaista u njemu postoji 26 horova, jer sada kada se osnivao Srpski horski savez, bila sam zadužena za područje Banata i prikupljala sam te podatke i sama sam bila iznenađena. I čak, možda je to i neka anegdota, da je neko izračunao da po broju horskih pevača, po glavi stanovnika, u Zrenjaninu u Srbiji ima najviše horskih pevača. Sve i da je izmišljeno, meni se jako sviđa priča, tako da je plasiram dalje. I zaista u gradu radi 26 horova i sad zadnje 4 godine mi se okupljamo na festivalu koji se zove Horski festival Slobodan Bursać. On traje čak 3 dana. I to imamo i matine deo gde pevaju dečiji horovi pre podne, a već u večernjim časovima počinje koncert na kojim se predstavljaju svi ostali mešoviti ženski odrasli horovi. I on traje 3 dana dok se mi svi izređamo. I čak je prošle godine smo imali i goste, bio nam je pop hor iz Valjeva, bio je hor iz Norveške, bio je hor iz Slovenije ženski i mi se nadamo da će taj naš festival postati tradicionalan i sve veći i veći i ovaj, da će i naši zrenjaninski horovi se pojaviti novi i da ćemo promovisati horsko pevanje. Jako smo ponosni na sve to. I treba da budete. Da, hvala. Zorice, hvala vam što ste učestvovali u emisiji Horski momenti i malo približili našim gledaocima horsku muziku grada Zrenjanina. Hvala vama puno, bilo mi je zaista zadovoljstvo da budem ovde. Hvala vam. Evo, poštovani gledaoci, čuli ste nešto više o dva zrenjaninska hora, a to je Omladinski mešoviti hor muzičke škole Josip Marinković i mešoviti hor Panonika, kojim rukovodi profesor Zorica Kozlovački, koja je večeras bila gošća u našoj emisiji. Do sljedećeg viđenja, ja vam želim prijatno večer.